Gradonačelniče, 25 do 9 je, mi se nalazimo na trgu Nikole Pašića. Stanovnici grada koji vodite nedeljama imaju problem sa gužvama. Sad ćemo da vidimo kako se vi snalazite u saobraćaju i koliko će nam vremena biti potrebno da pređemo, na primjer, Brankov most, tamo smo se ukupili. Ajmo da vidimo. Jel moralo sve u isto vreme? To je ono što se svaki beograđanin ili posetilac ovog grada pita. A nije ovo pitanje istog vremena, ovo je samo pitanje što imate nekoliko gradilišta koji se rade u isto vreme, ali to je sezona, građevinska sezona jeste letnja sezona. Ono što ja mislim da se dešava, što građani nisu navikli na toliko radova, a decenijima se nije radilo toliko. Evo nas dakle na sredini Brankovog mosta, nekih 7 minuta pošto smo krenuli sa trga Nikole Pašića. Koliko ima radnika ovde? Pa brojite. Znači, 1, 2, 3, 4. 4, s ove strane što smo videli. Najveći radovi su upravo ispod mosta. Ne na mostu. Ispod mosta, cela podkonstrukcija mosta se menja na ovoj strani, pogotovo ovaj deo gde je pešačka staza ili potpuno bio nesiguran ili nebezbedan. Au da, evo imamo sad situaciju da stoji nekoliko autobusa. Jeste, bio neki udesar ovde. I u najgorem trenutku vama treba 10 do 12 minuta da pređete Brankov most. Jel psujete tokom vožnje? Kad su ovakve gužve, kad imamo zastoj? Pa ne mogu ja da psujem nikada, ne psujem. Ne psujete nikada? Ne. Sve vreme vam zvoni telefon, jel koristite nekad tokom vožnje? Nemojte mi samo reći da ne koristite, pa svi koristimo telefon. Pa koristimo ni Bluetooth. Jel vas zaustavilo nekad saobraćajna policija? Mislim, nekad od kad ste na funkciji poslednje 3 godine. Kako da ne? I? Kad ste platili poslednju kaznu saobraćajnu? Nije bio razloga da platim kaznu. Evo, opet je malo gužva ovde na starom Savskom mostu. Dobro, ovo je, sad ćete vidjeti, jedan semafor mi ćemo proći. Pravit ćemo novi most sa po 4 trake. Onda kada vidite koliko mi milimo sada, a ja sam siguran da kada budemo ovaj most uradili, da je popolno drugačija priča kada imate 4 trake u oba smera. Prelazimo već 15 minuta stari Savski most. Toliko, jel? Da. Pa eto vidite. Brankov smo prešli brzo, za svega 7 minuta, u našem pravcu ka Novom Beogradu. Ali ovde se sada stvorila gužva. To vam dovoljno govori u prilog tome da treba da ovaj most proširimo. Utisak je da Beograđanima u ovom trenutku najviše smetaju gužve. Oni to vama kažu kad vas sretnu na ulici i kad vas vide u saobraćaju? Pa kažu, kažu naravno... Šta im vi kažete? Ali samo malo strpljenja. Evo do kraja oktobra završavaju se radovi i na rekonstrukciji Bulevara Oslobođenja i Trga Slavija i Ruzvatove. Dve, tri nelje nakon toga završit ćemo i rekonstrukciju Brankovog mosta. E, ovo će biti prelep, ovo levo, to je novi park, bit će prelepi park, dole će biti turistička organizacija Beograda, prelep pogled na fontanu i vidjet ćete koliko će, naravno, svoje fasade ovde okolo ćemo srediti sledeće godine. Jesu li mogli radovi na Slavi da idu brže? Obim radova je ovde neverovatno, da znate, i samo 6 meseci će trajati radovi. Dobro, gradonačelniče, stigli smo na Slaviju, od trga Nikole Pašića ovde do Slavije smo putovali 45 minuta. Jeste zadovoljni vi tim vremenom? Nisam zadovoljan, naravno da nisam zadovoljan. Gužve su evidentne u gradu, ali još jedan put samo apelujem na malo strpljenja. Malo strpljenja, malo razumevanja. Onda da se dogovorimo sada javno. Vi i ja se vozimo za nekih mesec dana ponovo, da vidimo onda koliko će nam trebati vremena. Biće mi veliko zadovoljstvo.